Sve se pogrešno sintetiše. To je jedan od mehanizama. Pa onda plastika, opet ovo, hemija, pesticidi. Evo u Americi je već treći proces, ovaj Monsanto izgubio za ovaj glifosat, ovaj Total naš, koji se ovde kod nas posipa. Mi se ponašamo kao da to ne postoji kao problem. Da ste primetili, oko Obrenovca više niko ne okopava njive, ne. Svi koriste otrov. Ima jedan fenomen koji je zapažen u Evropi, recimo to se zove sindrom prazne šoferšajbe. Vi kad se vozite kroz Evropu nema više insekata da vam se lepi na šoferšajbu uopšte. Toliko je pesticida se koristi u poljoprivredi da su pobili sve što postoji. Znači pobili su pčele, pobili su komarce, pobili sve. Nema insekata praktično uopšte. I kad vi se vozite negde kroz neki kraj Srbije, vidite vam se lepe komarci, ovo, koliko god vas to nerviralo, to je super. To znači još uvek nismo zagađena zemlja. Zato što je pesticidi, oni omogućavaju dobijanje veće količine bez neke agrotehničke mera. Ljudi ne razumeju šta je genetski modifikovana hrana. Genetski modifikovana hrana znači da vi napravite biljku koja je rezistentna na pesticid. I ta biljka je rezistentna na pesticid i vi kad poprskate pesticid, on ubije sve sem te biljke. Znači nema korova, nema ničega, ona raste, bolje napreduje i tako dalje, veći su prinosi. Šta je problem? Kad biljkama oduzmete mehanizam njihove odbrane, vi oduzeli ste sve što je vredno u biljkama. One nemaju potrebe da imaju ništa, znači ni salicilate, ni ovo, ni mikroelemente. Ta je biljka nutritivno bezvredna, zato što ona nema potrebe. Sve što valja u biljkama je posljedica antibiotici, ovo što ja pričam, u korenu i tako dalje. To biljka sintetiše zato što je ugrožena da se brani. Kad ona nema potrebe da se brani, jer ste vi pesticidom ubili sve drugo, onda ona je bezvredna za ishranu ljudi. Plus u sebi sadrži pesticid. Pre 2 meseca, ja imam tamo da ja kupujem doručak blizu klinike,